Srbiji je na evropskom putu prepreka to što neće da prihvati oduzimanje dela teritorije Makedoniji i to što odbija da se odrekne imena grba i zastave, ocenio je predsednik Tomislav Nikolić u intervju u makedonskoj televiziji Sitel. Nama su rekli da nikada neće dozvoliti da se spoje Kosovo i Albanija. Lažu nas. Kosovo je već dobilo pozivni znak poštanski albanski. Gradi se i autoput i pruga koja će da poveže Prištinu sa Dračom. Pravi se jedna država albanska na teritoriji Balkanskog poluostrova. Nikolić je objasnio da u svim razgovorima sa zvaničnicima Evropske unije otvoreno kaže da je nemoguće da se u narednih 100 godina u Srbiji rodi onaj ko bi prihvatio nezavisnost Kosova. On će sam, kako tvrdi, pre da se skloni sa funkcije, nego da omogući da Srbija uđe u Evropsku uniju bez Kosova. A ako nam kažu da to nije problem uopšte za ulazak u Evropsku uniju, nego hajde sve drugo da uredimo, a to ćemo na kraju, ja ne mogu da se ponašam kao neko ko ne vidi da ja u stvari pomažem da urede teritoriju Nezavisne Republike Kosova. Predsednik Nikolić poručio je Makedoncima da Srbija ima razumevanja za probleme njihove države, ali i ukazao da je ta zemlja priznala nezavisnost srpske pokrajine. Nikolić bi 26. oktobra trebalo da poseti Skoplje.